Dobrodošli u serijal Najgore komšije. Pre nego što pogledate novu epizodu, opalite like, share i subscribe. Zapratite me na Instagramu kako biste ispratili svaku novu epizodu kada izađe. I očekuju vas epizode svakog utorka, četvrtka i subote u 14 časova. Uživajte i pazite na jaja. Ćao drugari, vreme je za nove pobede. Ako ste spremni, ja bi da krenem. Tako da uživajte i pazite na jaja. Ljudi moji, danas je konačno stigao jun. Prelepo vreme za rad, prelepo vreme za sve. Ovdje imamo, naravno imamo dovoljno litara vode. Iz razloga što smo prošlog puta sipali, ja mislim, dve cisterne. Tako da ovo je ispalo odlično. E sad drugari, ja bi da malo pokažem nešto šta sam ovdje sredio, to jest bukvalno odredio sam da mi ovdje bude ovakva bašta, tako da tu ćemo najvjerojatnije malo paradajza da imamo i tako te neke zajebancije. Naravno, preostaje nam još po nešto da nabavimo, ali evo, kao što vidite, stavio sam tu malo slamu, ovo ono, nešto što mi treba i mislim da će to da bude ekstra, tako da napišite mi kako vam se dopada ova nova bašta. Napravio sam da bude u fullu, tako da mislim da sam dobro iskoristio prostor i da ćemo čak i ovdje da zaradimo, ljudi. Tako da, eto, to je to, novina. I danas bih hteo, ljudi, po prvi put da vam kažem da koristim mod za leasing njiva, to jest parcela, ne znam, nija, imanja, kako god hoćete. Bukvalno, znači, uzimam u najam i kasnije koristim kao svoju njivu, naravno otkupit ću je, ali ono što mi je najbitnije je da je kupimo trenutno sada i da to bude naša njiva kroz neko vrijeme. To jest, bukvalno ne kupujem je sada, nego na svaki mjesec ja gubim određenu svotu novca na najam te njive, što je odlična stvar. I sad kako ja budem plaćao najam, tako se meni smanjuje cena njive i na osnovu toga kasnije dobijam i malo jeftinije tu njivu, što bi meni značilo puno. A mi ćemo sada da proletimo, ljudi, ovako kroz mapu. Kao što vidite, imam i mod za promjenu ovih cena njiva. Tako da neke cene su jeftinije, neke su, nije cene, to jest njive, ono, bukvalno neke njive su jeftinije, neke su skuplje. Naravno, tu ljudi ima i, ne znam, nekih livada, bukvalno sve i svašta. Evo, 44 je čak za 30% jeftinija u ovom trenutku. Bukvalno, ono, ne znam šta da vam kažem, jako puno njiva. Ali sad, koja bi mogla nama da odgovara? Evo, možda 36-ica, brate. Znači, ova 36 ima žito posijano na njoj. Realno, izgleda kao okej. Evo, ova ima 11,3%. Znači, gledam da bude neka baš jeftinija. Evo, ova je za 30% jeftinija, ljudi. Tako da, u suštini, meni se ovo isplati i mislim da ću ja nju, ljudi, da uzmem na kraju. Ali, naravno, ja ću da proletim kroz mapu da vidim da li postoji nešto možda to bi nam se više isplatilo. Sad, ne znam, ova 94 mi deluje kao da sadrži malo i put, tako da neću to da kupujem. Hoću njivu da bude ono obradivo sve, razumeš? Da to sve bude u fullu. Ove su baš velike i jako teško je plaćati, ljudi, ovakve njive. E sad, na ovu stranu ovdje mi je već čak i možda i daleko, ali recimo, ne znam, ova 102 nije loša, na njoj je oat, ali meni treba ova 36-ica, ljudi, iz razloga što ja tu njivu mogu odmah da iskoristim, bukvalno kada skinem žito, meni je to odlično, pošto već imam ovdje žito. Ne, ovdje već imam žito, nove dve naše, tako da u suštini mislim da je to dobra investicija. A sada ćemo mi, ljudi, da uzmemo tu njivu, znači 36-ica ili 54-ka, idemo na ovaj mod i tražimo njivu broj 30, malo je zeznuto ovdje još uvijek da se snađem, mislim da mogu, ljudi, nekako da nađem sada tu njivu, znači farmland 54, njiva košta 12.300, ne, 12.800, znači sada nama ova njiva košta 12.837 evrića, to je ova njiva, ljudi,
Znači, to je ova njiva. To je ova njiva ovdje. Znači, Farmland 54. Njiva broj 36. Njiva Halo! Koja... Ko sad dere jebote? Gazde! E! Ja. E, opet ti! Opet ja, e, ovaj... Šta ima? Evo, ovaj, ima neka prikolica za kola, ovaj, pa ako... Kakva bre prikolica za kola? Evo, vidi. A, ono što si trebao da mi dovezeš, a nisi. A, da. A jebem ti, e, a to mi ne spominješ, ovamo me grdiš pa. Tamo, ovamo, a prikolicu ne spominješ, a zaboravio si, a? Ja sam, da izvini. A, jebem ti, e, da imaš sad... Imaš pivo od mene. Pravo da ti kažem, da mi nisi sad dovezu, ja sam i ja zaboravio, brate, iskreno. E, pa vidiš, ja sad set, ja vidim nešto mi sumljivo u dvorištu, rako, jure, ako ovo nije moja, rako. Kakav stilik, brate. Ovo je rekao. Kakav stilik. Ništa, platit ćeš jedno pivo ispred prodavnice. Kupit ću ti gajki. A, dobra je, brate. Dobra je. Ništa, ja ću da vidim, možda u nju mogu da vozim ovaj motokultivator i te zajebancije, znaš, za to mi treba. A možda i neka životinja može i tako to. Može biti. U, dobre gume, brate. Nove. Dobre gume, brate moj, a? Znači, svi ima i šare, sve ima. Da. Ništa, ajde to poteraj ovamo, je. Ajde, ja zatobam pa ti ajde, onda ajde. Aj vamo. Ajde. Može ovdje, brate. Može ovdje, parkiraj, brate. Ovdje. Evo ovdje. Dobro. O, čoveka. Ej, polomi mi prikolicu, bre. Čekaj. A čoveka je, a la. De, aj si iđi da parkiram ja, jevo. Nećeš, ne moraš. A, jes ti pijan, jes pio nešto? E, pa popio jutro s dva piva. A ujevo, jel te već uhvatilo? A, kad ubijem stresa, u stvari sam ubio samog sebe. Kakav stilik, brat. Ajde, pravo. Dobar. Da mi uđeš u korpu tamo, jebem ti. To je to, ja si ti platio to prošli put, brate, ali nisi mi ono, ja i zaboravio za to. Aj, to je to, da. Znam da sam ti nešto platio, ali ne znam zašto sam platio, ali sad šta sam mi platio, bre? Ja sam tebi platio, bre. A to da platio sve sam ti platio i prikolicu i... Da, ba, svećam se ja da si meni, da si mi tri put, za tri stvari si naplatio, ali ne mogu... Šta mucaš, bre, pa neću ja da te bijem. A ovo tko znam, a to tako. Dobro, onda. Ništa, sad smo kvit. Kvita, jesmo. Da. A te ti bre kabina jevate? E, ma skinuo sam je, deca neka mi je razbila. Pa šta si skinuo cijelu kabinu ako ti je razbila kabinu? A, šoferku, čekam šoferku da mi namesti ovaj. Pa si skinuo cijelu kabinu? A, da. Jojojojojo, svašta. A. A bolje mi onda, ne mi je landara po ćeli ovoj mojoj, viš da se stavi ovaj kačke da mi ne duva toliko po glavu. Ma tebi duva i ovako na sve strane, pa, bar duva rakovica, duvaš ti i jebi ga, brat. Aha, vidiš kako daje gas. Vidim, tuviva. Neš da se, tuviva, a će da tuviva je. Ništa, ajde, hvala ti, brat, šta ti kažem, žurim ja, gledam neke njive da uzmem nešto, brat. E, pa da, jesi našao? Ma gledam nešto, brate, ne znam nije. Nešto zanimljivo, šta je? Ma da. A, pa dobro. Treba si mi možda malo para, pa ću da vidim nešto da... E, pa mogu ti ja pozanimiti ako hoćeš. Ako ti fali. Pa ne znam koliko mi fali, brate. I sve zavisi koliko ti fali, to je. Čekaj da vidim samo ove parcele, samo malo. Ou, fali će mi, brate. Pa jedno... Koliko? Pa šta ja znam, 1500. Uf, može. A? Mogu imaš? Ti odmah i prebaci, ima, mogu ti odmah prebaci. Aj prebaci mi onda, brate. Ajde odmah ti ja prebaci. 1500 mi fali, brate, znaš kakva njivica je. Sad ajde, je na popustu 30%. Ajde, ako ne budeš vratio za dva mjeseca, tebi ide 30%. Ehe, sad. Kamata, a? Kamata. Aaaa, čoveka. Nema. Eto, ako hoćeš, ako nećeš. Dobro, ajde, može. Ma neću bre, ajde, neću s tobom da ulazim u posao. Neću da ulazim s tobom u poslu, neću, prošli put si mi nervirao, neću. Dobro, neću. Eto, ako nemoj me nerviraš. Namjerno mi to radiš. Odkačio sam prikolicu, možeš da ideš kući, ajde.
hvala, idem ajde, da piju. Hvala ti, ajde. Hvala tebi, ajde, ajde, čao. Čao. Prijatno, čao. Čao, krenuo si, odlaziš, čao. Meni onda udari kamatu 30%, razumeš? Pa nećemo više bre tako da se igramo. Nema smisla više, ljudi. Nema smisla više šta nam radi ovaj lik. Vidi, sad uhvatio ovamo izaš. Gle. Ala. Ode on. Dobro, ništa ljudi. A ajde mi da se vratimo nazad na te parcele, da vidimo mi šta bismo mogli. Ja bi to da uzem na leasing. Realno 128 evrića, GG, brate. 128 evra na dan. Znači, mi možemo to kasnije i da kupimo. Znači, to je sad naša njiva. Idemo ljudi da je vidimo i hoću baš da znam kako je stanje. Uzet ćemo naravno P39-ku iz razloga što hoću brže da stignem tamo. Hoću da vidim kako je to ispalo. I mislim da je ovo prava priča, ljudi. Ne znam, eto vi napišite u komentarima. Mislim da će ovo da nam bude ekstra. Tako da, eto opet, nikad se ne zna, ali jako velika je njivčuga gdje ćemo da izvučemo ono baš brda žita, tako da mislim da će to da bude ekstra. Ajmo da vidimo u kakvom je stanju, da li je to sve kako treba i naravno ajde da prođemo ovim delom puta. Mislim, ovdje mi se sviđa ovaj deo, to sam ono milion puta rekao ljudi, ali samo da vidim opet da ne promašim, ok, pravo se ide. Znači ima ovdje dosta, ali realno ispala je jako jeftina ljubčuga. Mislim da na njoj... A čekajte, ja sam se zeznuo. Trebao sam da skrenem. Tako da ćemo ovdje ovako da se ukrenemo. Trebao sam da skrenem i ovdje da prođem pored straleta. Da, nekako joj izgledalo je kao da je veća njiva, razumeš? Ali... Nije izgledala da je toliko daleko, tako da ovdje sam omašio put, ljudi. Ali dobro, nema veze, idemo da vidimo šta smo mi to kupili. Mislim da je ono baš dobra njiva, ali opet vidjet ćemo. Ajde da vidimo šta se dešava ovdje kod straleta. Opa, vidi ti njega. Šta je ovo? Aha, vidi, ima traktor, auto, ima i kamion. Ovo vidi kamion što je dobar, je. Ništa ljudi, idemo dalje. Ćao, Australiji! Gde si, brate? Ćao. Gde si, otkud ti je auto? E, kupio njivu, brate. Koju, bre? Ovamo ispred. Evo, čovjek, da izađem da vidim koja. A, daleko je, nije ovdje baš, brate. Ima jedno 300-400 metara. Čekaj da uzem traktor, ja pa da. Ajde. Pa, ajde, čekaj, stani. Aha, wow. A ljudi, ja ne mogu ni da krenem nigde, a da ne vidim ovog straleta. Evo sad hoće da ide sa mnom da vidi kako je moja njiva. Bolje da sam pobegao, nego što sam ga čekao. Ajde! Aj, sad zatvara kapiju, pa stigne. A čoveka, ljudi. Eto, ne mogu da odem u WC, mora strale da izađe od nekog. A dobro. E, vidiš ti ovdje koliko ima žita. E, ovo je naša, ljudi. Ovo je naša njivčuga. Uuu, ima priču, brate, bit ću ovdje svašta. Uuu, priki, a? A, pa ima je mjesto i za moju prikolicu, a? Za kakvu, bre, tvoju prikolicu, bre? Ono IMT-u, kuda ti pomođe. Ma zanimaš, bre, ne treba mi pomoć u tebe, bre. Ma ne treba mi pomoć u tebe, bre, ne treba meni to, neću... Nemoj me nerviraš kad ti kažem. Ne. Eto tu moji IMT-u. Teo si mi daš pare 30% na kamatu. Sram te bilo, bre. Za srce si mi ujeo. Sram te bilo. More marš. Koliko si je platio? Ne raspravljaj se s mene, mnogo, nisam je platio, kupio sam je u najam. To jest uzeo u najam, ajde kažem. Dobro, i koliko mu ga dođe? 340 evra na dan, ono, plaćam, pa mjesečno, ne znam nija koliko mi ispadne. I od mene tražio 1000 evra? Pa, tražio sam da je kupim, nije moja, brat. Pa nije tvoja. Ovako, sad sam iznajmio samo. Pa nije sad tvoja, kad se pogleda. A, čoveka, majku! Pa normalno da nije moja kad sam uzeo u najam. Pa znam. Pa šta znaš, ne znaš ti ništa.
Kako nije. Teletubbies su jedan. Bolje da sam ti ja lepo dao 1000 evra, i je lepo kupio i ima crno na belo. Ma ne treba mi 1000, trebalo mi je 1500, ali nema veze, neću od A, tebe da se dobro. zajmim kad mi trajiš posle kamatu 30%. Nima me nerviraš. Aha. Šta? E, to je zadatak najgore kušije. Ta se smeješ, bre, ej, bre. Ti to lupam ovde, neće niko da te nađe, bre. Vidiš da ovde nema e, niko, ej. E, ćeš te udariti patikom po čelu, po glavi. Hoćeš da te vežem za drvo, neće niko da te nađe ovde. Da budem veverica, neću da budem. Ne, nego da držiš drvo da ne padne. Ja. Da. Ako mi ne budeš trebao, neću da te zovem, tako da... Žubre, e, ja ću Kakav da ti ovo... ono kamion, šta je ono? Aj, pa stigao da je kamion, To je nešto sam ti vikao, prejnji dan kada šta sam ti... Šta sam mi vikao, brat? Pa da ima novi kamion neki. Mi stigao. A, ono što ti je stizalo kad si meni dovezao ove zepancije. A, da, pa... A imaš da. A i auto čuo, i traktor, namo, i evo te navuko si pa. Sve i svašta, brat. Svašta nešto. Kakav si ti, e, muljator, e, to se ide preko te kamate, to što sam tebi dao, Nemoj ti meni tu kamatu da spominješ više, znači dobit ćeš pesnicu. Pa dobro, ajde. A vidim navuko si tamo razlom smeća, brate, neki traktor, neki ono, zepancije. Nije to ništa smeće, nemoj ti me moje da diraš da je smeće, nemoj ti dobro. Me da... E, a, ne raspravljaj se s mene, idem ja po kuće. Ja sam došao, vidio sam kakva ti je, dobra je, može moja IMT kad dobra pomogne. Dobra mi, ja. Dobro. Njiva, mi mislim, njiva. A, njiva, dobro, ono. Da se razumijem. A, ne treba mi tvoja IMT-ovka, tako da pazi na jaja i vidimo se, ajde. E, pazi ti, ajde drago. Jebem ti čoveka. Ne može čovek ni da prdne od njega. Iz frižidera izlazi. Gledaj. Neće ni da mi propusti da izađem iz rođene njive. Mislim, dobro, nije moja, ali ko da jeste. Gledaj što vozi, ujebat, ali ga tu viva. Vi čoveka, brate. Svirnem. Tako, malo svirnem, malo idem ovako tu. Ljubit kanala, druže. Vodurnje. Mogu da vam kažem da imam novu ideju. Mislim da ćemo da kupimo i ovaj plac preko puta koji je napušten. Tako da ćemo tu da sagradimo najverovatnije ljudi vetrenjaču, da to bude sve onako odlična priča. Mislim da možemo da je uzmemo isto i u najam, ali nemam onda za vetrenjaču. Za vetrenjaču mi treba dosta para, da morat ćemo ljudi nešto u vezi toga da odradimo. Ovde nam je žito već poraslo skoro, znači još malo i to je sređeno. Bašta ispala ekstra, to je sve super. Samo me zanima da li može recimo na Mercedesa ljudi da se zakači ova prikolica. To ćemo da probamo. Ako može, to bi bilo ekstra. Možemo da probamo. A dobro je što je Strale ono ispoštovao, realno nije ispalio. Pošto sam ja čak ljudi i zaboravio ono kad sam igrao, bukvalno zaboravio sam za ovu prikolicu, ali da, on je dovezao, vjerojatno se setio šta ja znam, nemam pojma, ali u suštini ne znam da li mogu ovo da zakačim, mislim da čak i ne mogu ljudi na ovaj Mercedes, ali onda to znači da moramo sa IMT-om, pa... Ili recimo na Zetora, nemam pojma. Morat ćemo nešto drugo za auto da nabavimo ljudi. Ali to i nije toliko strašno. Tako da, dobro, iskoristit ćemo na neki način ljudi. Mislim, realno ovo mogu da iskoristim da vozim motokultivator. Nekako to mi je ono baš dobro. Možda bi to trebao da probam da vidim kako to izgleda ljudi. Da li može da uđe ovaj motokultivator u prikolicu, ali pretpostavljam da bi mogao. Tako da, eto, kada budemo imali neki posao negde na strani da radimo kod nekog, možemo to da koliko toliko ljudi malo testiramo, vidimo šta, kako, zašto, da se napravi nešto da bude ono u fullu. Sejalicu treba ljudi da prodam. To vidiš, to sam zaboravio. Trebaće mi neka nova sejalica ljudi. Tako da, možda bi mogao kod Straleta da je odnesem. Ajde odneću je ljudi kod Straleta. Poneka mi proda, pa koliko izvadi pare za nju, izvadi i to je to. Mislim da možda i nemam seme u njoj, ali i da ima to je nešto vrlo malo. Da, čitavih 85 litara. To nećemo ni da izvadimo iz nje, bukvalno više ne može da stane u nju.
ali nije ni bitno. A ništa, pošto mi imamo sada dve njive, nama će ljudi, to jest ne dve, nego tri u stvari. Ja ovu jednu, bukvalno ovo računam u jednu. Ali dobro, znači imamo tu dve i tamo jednu, to su tri, treba nam ono baš, baš velika sejalica. Mislim, što veća, to bolja, razumeš. Tako da u suštini možemo ovu da prodamo i ne znam, kad je proda strale proda, mi ćemo da kupimo drugu to vreme. Svakako ovu neću da koristim, tako da bolje da stoji kod straleta tamo da se prodaje, da je on proda ili šta god, nego da bude ovde bez veze ovako. Strale! Alo! Gde si mi? Pederňaš, evo me. E, setio sam se, brate, ako možeš da uzmeš ovo, da mi prodaš, brate. Ili ne znam, nađi nekog, brate, da kupi ovu sejalicu, brate. Aj vidjet ću nekom da uvada. Aj dođi, pogledaj, brate, da vidiš. Ako ovo da je... Vidjet ću oni braći Bambalićima, jeli majoru nekako da uvalim, vidjet ću. Pa ne znam. Ne znam, možda oni već imaju, brate, prodaj nekome, ne znam nijakom. Pa ne znam, vidjet ću. Ajde, uteraj unutra, ajde. A, može? Ajde, teraj vam, ajde za mnom. Ajde. Evo, ovdje, uteraj. Evo. Tu vama, pored ove, vidiš. Dobro. A gdje si rekao, može ovdje ili? A, mislim vam, pored one, tamo, vidiš. Aha, a ja sam ovdje, ajde. Ajde, ako ti nije problem. Ajde. A, izvine, skon ćeš ti sejalicom da radiš? Pa ne znam, sad mi ne treba neko vreme, pa ću da vidim nešto da nabavim, nemam pojma, nijam, brate. Aha, dobro. Tako da vidjet ću nešto, ne znam. Ja rekao, ako već si planirao ako neku drugu, rekao, pa da kupiš, ako... Pa planiram, ali da vidjet ću nešto. Da, pa sa ove da dodaš, još koliko ti treba, pa zato ja. Da. Dodam. Pa može. Dodam, da ti dodam te pare koje budeš. Može. Kako bude, prodaj je ti, pa ćemo, ja ću da dodam još pari da kupim neku bolju, brate. Ajde, pa vidi ti šta, vidi ti za neki, šta ja znam tamo, nekoliko dana, mjesec dana, možda dva, vidi koliko ono, pa da vidimo. Ajde, vidjet ću ja, vidjet ćemo. Treba mi malo da je veća bar, brate. Pa koliko metara? Pa šta ja znam, da bude, šta ja znam, ne znam, vidjet ću koliko budem imao para, brate, iskreno. Pa dobro, ajde. Ajde, pa se gledamo, idem ja, brate. Ajde. Hvala ti. Ništa. Eto, ljudi, snašli smo se, bukvalno strale nam je izašao u susret, tako da prodat će nam ovu, kako se zove, sejalicu. Mislim da je to dobra ideja, iz razloga što više ne želim da se patim sa ovom malom. Kao što vidite, ona njiva tamo je sad prevelika, ko će to, brate, da seje, treba sejem pola sata, razumeš? Tako da, eto, u suštini, ja mislim da sam danas obavio odličan posao. Već u nekom narednom periodu, to jest već sutra dan, bi trebao da vršim onu njivu tamo. Tako da možda čak kada sve to bude sleglo, da se napravi vetrenjača, da to bude u fulu. Tako da ne znam, vidjet ću, možda ćemo i to žito da meljem odmah u mlin ako sve bude kako treba, ljudi. Tako da, eto, ne znam, ništa neću da obećavam, ali eto, prošli smo danas jako dobro. Tako da, ljudi, sviđa mi se ovo, ajmo da parkiramo IMT-a. Posao je odrađen. Što se tiče nekih daljih mogućnosti, još uvijek nemamo, ljudi, kombajn, ali to bi značilo da moramo da zovemo komšije da nam vrše. Tako da to ne možemo, pa ne znam, ono, ne mogu baš odmah da odradim, ali treba da nađem majora. Ajde, to ćemo ipak u narednoj epizodi. Tako da, eto, ako vam se sve ovo dopalo, ljudi, ako imate neki predlog za mene, na koji način da iskoristim možda ovu napuštenu ovde njivu, to jest nije ovo njivo, ovo je neka parcela, ajde kaži neko imanje, na koji način bismo mogli, ljudi, ovo da iskoristimo, napišite u komentarima. Mislim da možete da napišete onako baš kreativne predloge, tako da vidjet ćemo šta ćemo dalje. Za sada to je to i mislim da je ovo dobro mjesto koje može da se iskoristi. Hvala vam puno na gledanju, vidimo se, pazite na jaja, ljudi, like, share, subscribe i ćao!